Wow, vidi. Da li je audicija ovde u našoj školi? Jana, hajde pročitaj. Devojke i momci potrebni za novi video Egora Krida. Menadžer Anton. To je to, idem, definitivno mi odgovara. Artiome, zar ne vidiš? Devojke su više potrebne ovde. Artiome, ako nisi znao, u videima Egora Krida su uglavnom devojke, momci su retki, jako. Devojke, ovo je naša šansa, možemo biti u videu Egora Krida. Drugari, moramo odmah zvati menadžera, kako se zove? Ej, već zovem. Da, Ljelja, Anton, požuri. Drugari, jeste vidjeli, žele se snimati za spot. Izabrati. Zar stvarno mislite ćete biti izabrani? U mom ste razredu, ali nećete biti izabrani za video, siguran sam. Momci, kako mislite? Mi ćemo biti izabrane. Užas, linija je stalno zauzeta. A, evo, izvučni signal. Artiome, reci za nas, molim te. Okej, dobro, hoću. Artiome, šta? Šta, prekinuli su mi poziv. Jeste li prošao? Nije mu ništa ni odgovorio. Naravno, zato što nećete biti primljeni. To je to, prestanite da zovete, idemo na čas. Drugari, ne budite ljubomorni. Moramo biti u spotu po svaku cenu. Inače, još genijalnih ljudi kao mi će biti tamo. Ja odgovaram sigurno. O, momci, čao. Momci, kako ide? Ćao. A što to rade momci iz 10. Čitaju. Šta čitaju na telefonima, su nekoga zovu. Ma videli su oglas za audiciju i žele da budu u spotu. Da, u Egor Kridovom spotu. Egor Krid, šta? Ej, pažljivo. Casting, devojke i momci potrebni za novi video Egora Krida. Menadžer Anton. Devojke, moramo ga pozvati, požurite. Da, imamo da, šansu. Devojke, petak 13. Ja imamo tako dobre vesti. Da, zovem. Ajde, zovem. Ajde. Užas, nadam se da 10. G nije pre nas. Jedan. Tijana, Nastija, Ljulija, Điđi, nemate ni šansu. Zar niste videli modele iz njegovog spota? A pogledajte sebe. Šta, drugari, imamo mnogo više šanse od 10. G. Da, mi ćemo definitivno biti u videu. Je li jasno? Dijana, požuri, zovi. Da li čuješ zvučni signal? Linija je zauzeta svaki put kad zovem. Naravno da jeste, ja ih zovem, čujem. Hajde, zvoni. Pa jasno je, svi iz naše škole žele da postanu zvezde. Naravno, pričamo o Egoru Kridu. Šta, na kakvu audiciju videte? Mi smo prve videle oglas. Ljalja, nemaju nikakvu šansu, pogledaj nas, a pogledaj njih. Da, mi smo kao modeli, mi smo stariji. Imam više šanse nego svi vi zajedno. Devojke, jeste li vidjela? Ove devojke iz 9. A su tako drske. Da, pa drugari, neće ništa uspeti. Moramo uraditi šta god, treba da dospemo u spot. Vidite, idemo u razred, snimit ćemo mini video i poslati menadžeru. Onda da, će nas definitivno izabrati. Svima će se svidjeti kako ja plešem. Devojke, moramo upasti u Edgar Kridov spot. Da, ako devojke iz 10. G prođu, mi nećemo sigurno. Sigurno. Nosit će krunu i onda će hodati kao neki kraljevi ovuda. Devojke, šta da radimo? Menadžer nam nije ništa odgovorio. Moramo smisliti nešto. Devojke, smislit ću nešto. Hajde, Dijana, misli. Znam! Šta? Moramo snimiti video, snimit ćemo sve što možemo i poslati menadžeru. On će pogledati i odgovoriti da, nam. Naravno. Tako ćemo dobiti audiciju sigurno. To je sjajno, da, idemo. Bravo. Uspeti, ajmo. Naravno, tako ćemo dobiti audiciju, počnimo. Ajde, skloni ovo ovde. Da, to pomeri. Ovo ćemo ovamo. Devojke, vi plešite, ja ću pevati. Ja ću definitivno biti back vocal. Naravno da hoćeš. A mi ćemo plesati u spotu, 100%. Bolje da sam propustio ovaj čas. Celu noć i celi dan, opusti telo, ne kritam ga, vozi, nemoj da se nervira. Devojke, hajde, pokrenite se. Artiome, pevaj. Da, požuri, pevaj, ovo je rap, pop, ne opera. Naravno, pevač. Pa počinjem, ako me ponovo razočarate, ostaćete ovde, a ja ću poslati video i biti u spotu, sam. Hajde, pevaj, plesat ćemo. Celu noć i celi dan, opusti telo, ne kritam ga, vozi, nemoj da se nerviraš. Ma pusti probleme, ma đavo ih nosi, celu noć i celi dan, opusti telo. Devojke, požurite! Koju pesmu? Devojke, izabraćemo nešto, moramo dati sve od sebe da dobijemo ovu. Dijana, šta misliš o pesmi Samaja, Samaja, on je isto peva, jel da? Ne, ajmo neku drugu. Gigi, treba mislim nam nešto da, veselije. Nam treba, da, nešto Egor veselije. Egor Krid, slušajte, šta mislite o pesmi Krutoj? Ne mogu se setim teksta. E, a možda da pustiš? Može, Krutoj. Da. Drugari, vreme je da krenemo. Da, nećemo ih komentati. Drugari, nije smešno. Kada budemo u spotu, vi ćete se pojesti.
devojke, ne obraćajte pažnju, samo su ljubomorni. Ma, okej, ajde, devojke, sad idemo da snimimo to. Idemo, ne mogu ovo gledati. Puknuću od smeha. Idite, idite, potrebno nam je još mjesta za ples. Naravno. Šta ima menadžere Anton? Uključite telefon, sada će poslati video. Palim. Hajde da pogledamo. Da vidim. Celu noć i celi dan, opusti telu, ne kritam ga, vozi, nemoj... Atriče, šta radiš tamo? Da. Ne brinite, niko neće da bude izabran svakako. Ma da, niko, jeste li me čuo kako pevam? Artiome, ne zasmejavaj me. Tvoje pevanje nije dobro. Ali naše plesanje jeste. Da, srce moje... Hajde da pogledamo, pošalji odmah. Čekajte, devojke. Evo, pomeri se. Ne vidim ništa. Wow. Ajde da pošaljemo. Da, da, da. Čekajte, nisam videla kraj. Hajde da pošaljemo, to je to. Da li imaš broj od menadžera? Na WhatsApp, da. Na WhatsApp, da, da. Jano. Šta je, Maruška? Jesu li vam govorili? Ne, nisu ništa još uvek. Jano, možda jesu, ali nisi primetila, pogledaj još jednom. Ne, pregledala sam, nema odgovora. Ajde, svakako nemoj da se nerviraš, nećeš biti u spotu. Patriče! Vi nećete, ali mi hoćemo. Jano, jesu li odgovorili? Artiome, uključen je zvuk, kada budu odgovorili, znaćemo. Dima, ima li ičega? Da, ima, ima video 9A. Pusti ga! Upošen. Dima, ima li još poruka? Da, da, od 10G. Hajde, pusti ga, hoću da pogledam video. Pogledaj Patrika kako on pleše. Pogledaj Marušku. A Maruška vidi kako je. Zori, nemaju internet, zašto Artjom peva? Patrik ne zna da peva. Patrik je back vocal. Strašno. Pogledaj Maruška. Ugasni telefon, mogu da nas otkriju. Hajde Dima da se još zabavljamo. Hajde da napišemo da nam se sviđa Patrik. Naravno, Dima napiši, pogledali smo sve učesnike audicije i sviđaju nam se mama koji pleše u crnom džemperu. I ove što pleše može biti back vocal Buzovi. Da, i reci im da nam pošalje video kako peva Vodica, Vodica. Super. Pa sviđa nam se momak u crvenom džemperu. I reci 9A da nam pošalju kako pleše uz pesmu Pleši sa Buzovom. Da, da, to je to, poslao. Super. Dijana, da li si dobila poruku? Da, da li je odgovorio? Ne, nije još. Užas, odgovori brže. Molim te, dali smo sve od sebe. Šta je to? Šta je to? Niste dovoljno dobri za video Egora Krida. Čekaj, Nastja, ima još nešto. Probajte snimiti video, plešite uz Buzovu. Najbolje mogu da plešem uz Buzovu. Devojke, ja sam najbolja. Upali TikTok. Ajde, ajde. Jano, još nisu odgovorili, jesi sigurna? Ajde proveri. Ne, Maruška. Pročitaj, molim te. Čitaj. Sviđa nam se dečko u crvenom džemperu. Šta to znači, Patrika? Mi smo sada organizovali audiciju.
Pa ja čak nisam i siguran da li želim da budem u sportu. Patriče! Patriče, reci da ti ne možeš, ali da tvoja sestra može. Da, Patriče, ako im kažeš da ću doći umjesto tebe, poljubit ću te u obraz. Patriče, ako kažeš da ću ja doći umjesto tebe, niko te neće ni pipnuti u školi. Obećavam. Ja čak ni ne znam, razmislit ću. Patriče, bolje bi ti bilo mene da pomeneš. Šta se dešava? Izabrali su nekog. Ne. Napisali su da su izabrali... Artioma. Šta? Pevao je bek vokale. Gde? Za video od Buzove Vodica. Šta? Bek vokal za Krida. Srce je... Ne, piše za Olgu Buzovu. Za pesmu Vodica. Savršeno ćeš se uklopiti. Srce je... Buzova, nema problema, tekla je Vodica. Artiome, odlično! Na na na, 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 na da li ste možda snimile ovo? Ne, ponovo. Ajde ponovo, ponovo. Artiome. Nema problema. Da, ni na na, ni na, ni na na. Na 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 na. Jeste li snimili video za audiciju? Zar ne vidiš da daju sve od sebe? Izgledaju tako umorno. Komci, nije smešno. To je to, definitivno će nas izabrati. Vidjet ćete vi. Ko ti je to poslao? Ne znam. Ovojke, da li ste možda snimile ovo? Ne, ponovo. Ajde ponovo, ponovo. Ponovo, ne. Čekajte, devojke. Devojke, da li se meni ovo čini ili ovo lažna audicija? Drugari, da se niste usudili reći da ste nas zeznuli. Tima, daj telefon odmah. Da, daj telefon. Daj telefon. Devojke, čekajte. Ostavite nas, Tima, idemo odavde. Ne, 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 nema da se ide nigde. Nigde. Da. Devojke, pokrešile ste, Dima ima stari video. Dijana, zovi menadžer Antona, pa ćemo saznati da li ovo sve Dima uradio da, ili ne. Da, ja ću ga pozvati. Momci, ako ste stvarno vi, ubiću vas, stvarno. Dima, smakaj telefon. Daš. Dima, odmah. Dima. Anton, menadžer. Devojke, dali smo sve od sebe, a izabrali su njih. Da, Tioma i Patrika. Devojke, tiše. Momci, ma sramota, stvarno, kakav je to način, nemam reći da ste mogli, ne mogu da uopšte verujem da ste mogli tako nešto da uradite. Sram da vas budu. Ovo nije bila moja ideja. Šta me gledaš ti? Ma nemoj više ti. Da, tako je Dima. Nisam kriv, ne. Ništa, ma dosta bre, daj mi telefon. Nisam kriv. Šta se ovde dešava? Verovatno su im odgovorili pozitivno, ali nisu svi prošli. Maruška, pričekaj. Društvo, šta se dešava? Nima malo pre što vičeš, pa nismo mi kada su vam rekli za audiciju. Šta su vam odgovorili? Da, jeste li dobili odgovor? Da, jesmo. Izabrali su Patrika za spot. I Artiom će pevati Buzo. Ma nemoj, ovdje, evo upoznajte Antona, evo ga ovde. Naš Anton, menadžer. Odgovara svima. Šta? Dima, je li to istina? To je laž! Devojke, nemojte im verovati, tužen su zato što nisu prošle audiciju. Da je laž. Dima, pokaži nam daj telefon. Daj telefon. Da, ajde, daj nam odmah. Imate video pokaži. Poruku sa Artiomom iz 10. G. Peva Vodica, Vodica. Pa, Dima, imamo sad Artioma. Pustite da. Me, nisam. Čija je sad? Sad, sad ćeš nada. Ajde, reci. Artiome, reci. Pustite nas. Ne može. Provalje. Ajde, bre. Stani tamo, gde si pošao? Sačekaj, uhvatit ćemo. Sačemo te stižeš. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car in the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car in the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like bone crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Yo, squad shady, my bros raw. No breaks, we go.